Ćao narodi, dobrodošli na moj kanal koji se zove Biker Bias. Na ovom kanalu ćemo pričati o motorima generalno. O motovlogovima, koje gume kupiti, kako početi voziti motor, šta je to motor, da li sigurno voziti motor i milion drugih tema koje imamo. I naravno pričamo o svakodnevnim temama. Ono što je zanimljivo za ovaj kanal što nećemo kriti svoje lice, pokazat ćemo ko smo, šta smo i ono što je najbitnije, bazirat ćemo se na naš motor. Da vidimo šta mi to vozimo, kako vozimo i šta ćemo raditi sa njim. Pa za početak, hajde da pogledamo moju mašinu. Ovo je moj motor, u pitanju je Yamaha FZR 600R iz 94. godine. I ovaj motor je po meni jako lep jer izgleda kao oni old school japanski R motori i ja stvarno volim stare motore i pogotovo volim što ima karburatore, tako da ima po meni lepši zvuk, malo lepše osjećaj na gasu. Ali ono što je zanimljivo kod ovog motora je što ima taj neki sportski pedigre koji je Yamaha gradila godinama. I to se može vidjeti kroz cijel ovaj motor, bukvalno. E sad, ono što ćemo mi danas raditi na ovom motoru, jer rastavit ćemo ga skroz, znači skinut ćemo sve plastike, sedišta, rezervoar, korman, da bi ga otrali na farbanje. Zašto? Zato što ovaj motor je star jako puno, znači ovaj motor ima skoro koliko, 23 godine i stvarno izgleda jako, jako umorno, negdje su plastike malo popucale, jednostavno možda čak i loše zafarba na nekim delovima, tako da ja hoću da uložim ljubav u ovaj motor i da ga napravim svojim. I to je jako dobro kod tih motora što bukvalno možete da ih napravite da izgledaju kako vi želite. Neki ljudi vole da njihovi motori budu originalni, ali ja iskreno želim da ovaj motor bude samo moj i da ga ljudi prepoznaju da je moj. Šta vi mislite o tome, napišite dole komentarima ispod. Tako da hajde mi da krenemo da rastavljamo ovo čudo. U redu, sada je vreme da uradimo ono što svi očekujete, da ga upalimo, da čujemo kako se čuje ova Yamaha. U redu ljudi, hajde da rastavimo ovaj motor. Neću vam detaljno pokazivati kako se rastavlja Yamaha FZR, jako je prosto, imate par šrafova da odvijete i sve plastike bukvalno same spadaju. Nije baš tako, ali razumete što ću da kažem. Imate par šrafova, odvijete ih, ako neće nešto, ako negde zapne, malo onako ih promrdate pa ih izvučete i slično. Ovo će da bude, kažem, jedan timelapse, za koliko ćemo da vidimo rastaviti taj motor, to ćemo da vidimo sad. Tako da, hajde da se bacimo na posao! E sad, ja imam jedno pitanje za vas. Ja bih ovo sedište presvlačio. Da li da presvučem u kožu ili da presvučem u velur? Hajde vidite u komentarima pa ćemo da pogledamo. I evo ga, prvi deo je skinut, trebalo nam je bukvalno minut, ali bukvalno. Rešam sa svojim.
još jedan deo skinut, ko avion da tu ide. Sad ide ono najbitnije, gdje će bukvalno ovaj motor da, ali bukvalno nestane. Čim skinem ove glavne plastike, to više neće biti ovaj prelepi motor koji jeste sada, bacimo se na to. Ovdje je još jedna plastika, kao što vidimo, ona je u neko vreme rađena, krpljena. Lepo su to sakrili s ove strane, ali kad budemo sljedeći put vidjeli ovo, bit će kao novo. A? I još dva dela, gotovo. Ova plastika nikad nije lupana, tako da imamo sreće. I ovo je isto jako, jako dobra i nova plastika. Jel' ste mnogo bilo? Ok, imam jedno pitanje za vas. Kako vam se čini motor u Naked izdanju? Baš me zanima. Ne znam, mene možda djeluje malo zanimljivo. Ne znam kako djeluje sad iz malo dalje perspektive, ali izgleda cool. A pre nego što krenemo dalje, imamo jedan veliki problem. To je prednji blatobran. Jako je zajebano da ga izvučem jer ima bukvalno šrapove koji su iznutra. A da bi prišao lepo, treba bi da skinem felnu, a meni se felna ne skida jer mora da skinem i čeljust i sve živo. Tako da mi ćemo sad naći neki srpski način da to skinemo. Najzanimljivije je u rasklapanju motora kad izgubite jebeni alat, ne znam te. I evo je prave police ove Yamahe, ova dva mačija fara ili kako Amerikanci kažu fox eyes. Tako da to smo skinuli, sad nam je ostalo samo prednji blatobran i rezervoar. Rezervoar će biti problem jer ne znam da imam neku posudu gdje mogu da sipam benzin, jer mi je pun rezervoar benzina, ali smislit ćemo nešto već. Ja sam glup. Mislim da se iskrvario. Mislim da se iskrvario. Znači, ovo govno oštro ko kurac.
Uspeli smo! Evo ga, blatobran, koji je izgleda nekada bio malo tamnije boje, znači ovo je farban, ali kao što vidite on ima pukotinu ovde, tako da to ćemo morati da saniramo. To je otprilike to što se tiče plastika, sad je ostao samo rezervoar i da istočim jebeni benzin iz njega. Što sam morao sipam pun benzina, ne znam. U redu, rasklopili smo ga jako brzo po meni, bilo bi možda malo brže da toplije vreme, ali nema veze. Ostao mi je rezervoar, to ću uraditi van snimanja, jer moram da istočim benzin, malo cimanje zbog toga. Tako da, to je bilo to za današnji vlog, to jest vlog, da, jeste vlog. Ako ne krvarite za vaš motor, ne volite dovoljno vaš motor, to neka bude zabeleženo. Tako da vidimo u sljedećem vlogu i molim vas napišite mi u komentarima kako biste vi želeli da ofarbate ovaj motor. Ja sam zamislio nešto i tako će vjerojatno biti, ali možda ako je neka ideja sine koja je bolja od moje, ja možda čak i uhvatim. Tako da napišite dole u komentarima šta mislite o ovom motoru, šta mislite kako treba da se ofarba, šta mislite kako da presvučemo sedište i to je bilo to. Tako da u sljedećem epizodu se vidimo.